Sad su 5:44, skoro 6 sati ujutru. Pijemo Ovo je gadno. Pijemo Coca-Colu. Pijemo bambus, vino i Coca-Colu. Da. Od čega to? Pepsi, evo ga, Pepsi. Pepsi. Evo gledajte. Evo. Jedemo sarme, pušimo cigare, pijemo vino. Evo vino. Vino. A imamo tu ovde našeg ortaka, brata Stravu. Znači ja sam Niri. Znači evo ovo je moj brat ovamo. I on se tu kao spava. Znači ovo moji matori i evo ga moj brat Strava, on spava pijan sa flašom u ruci. Znači dečko komira, prista. Evo da približimo ako to još malo, evo, to je to. Strava spava, znači KNM je pijan, samo ja nisam. I mene da snime ovdje, vidite da spava pijan, on nema veze. Ipak smo ostali samo ja i Gadno ovdje, bahata familija. Ja i Gadno, to jeste Niri Gadno, puši cigaru dečko. Sada se puši Winston crveni. Klasik. Klasik, da. Sarma tu. I kafa, Sada je bilo tu još i kafa, da, evo, tu je važan telefon je tu. Evo ima i biberi ovdje. Biber. Čačkalice. TV tu je, uvek kombiš tamo. Evo Nili, evo Idemo da uveličamo noge, da vidimo smo štrokave. Nisu pravo noge. To je dobro. Da, ja sam Nili. KNM Club, to je to. Evo, ovo je brat isto Gadno. Verbalni obračun. I gledaj sam da je on iz tu grupu, pa bit ćemo cijela bahata familija. To je to. Za Novu godinu. I da, želimo svima da, jeste. Svima želimo Novu godinu, sve najbolje u nju. Da, u 2011. godinu. I to je to, znači 6 sati ujutro mi ostali jedini trening koji se nismo toliko načekali i dalje pijemo. Jes, Pozdrav.